senke smrti. Prababin duh u prodavnici nameštaja. Neki ljudi nikad ne dožive paranormalno iskustvo. Oni za time čeznu čitavog života i pomalo zavide onima koji ga jesu doživeli. Kao da su ti drugi naročito želeli da ga dožive, a vrlo je verovatno da nisu. Gospođa po imenu Mala Nea podelila je na društvenim mrežama svoje ispovesti o paranormalnim iskustvima u nadi da će joj neko pomoći da shvati šta se to desilo njoj i članovima njene porodice. Ona već 12 godina živi u inostranstvu, nije važno u kojoj državi. Nju i njenu porodicu tamo su oterali loša socijalna politika i niska primanja. Jednog dana ona i muž su se spakovali i otišli sa decom koje u to vreme još nisu pošle u školu. Novi grad, novi posao, nova pravila, novi ljudi. Sve je trebalo raditi ispočetka. Mala Nea je vredno radila, ponekad čak i 2 posla kako bi svojoj deci, ćerki i sinu pružila bolju i izvesniju budućnost. O velikim praznicima vraćali su se u svoju domovinu da obiđu svoju nekadašnju kuću, bake i deke i ostalu rodbinu. Baka muža Male Nea je bila posebno radosna kad dođu njeni praunuci. Davala im je poklone, stare igračke i pričala im zaboravljene priče iz davnina. I kad bi se rasput završio, dugo je gledala za automobilom sa stranim tablicama kako odmiče zavojitim putem, sve dok joj se pogled ne zamagli od suza. Prolazile su godine. Deca su porasla. Ćerka Male Nea je već bila srednjoškolka i po ugledu na svoju vrednu majku pronašla je posao. Tako je to na zapadu. Nema one lake bezbrižnosti kao kod nas. Zaposlila se kao radnik obezbeđenja u jednoj privatnoj firmi. Uspešno je prošla obuku i u početku su joj davali jednostavne radne zadatke da obezbeđuje punktove za vakcinaciju, gradske maratone i dečje fudbalske utakmice. Pošto je na tim poslovima pokazala veliku ozbiljnost i odgovornost, firma je odlučila da joj poveri novi zadatak. Čuvanje jednog objekta van grada za koji vikendom nemaju obezbeđenje. Kada je pitala o kakvom je objektu reč, šefica je odgovorila da je u pitanju prodavnica ekskluzivnog nameštaja. Devojka je slegla ramenima, posao je posao. Naredne subote, u rano popodne, kupila je voznu kartu za jedno malo mesto, sat vremena udaljeno od njenog grada. Imala je precizne instrukcije gde treba da siđe iz voza i kuda da ide. Unela je adresu prodavnice u svoju aplikaciju i krenula je kuda ju je ona vodila. Skrenite levo, za 600 metara skrenite desno i tako dalje i tako dalje. Devojka se odjednom obrela ispred velike polumontažne građevine u sred divljine. Samo put, šuma i ta čudna građevina. Nedovršena, puna nekakvih kutija, preostalih knauf tabli i različitog alata. U jednom delu te dvospratne zgrade bila je naslagana roba u kutijama i nameštaj prekriven folijom, kao da se svakog trenutka čeka da majstori završe svoj posao pa da se počne sa radom. I počelo je da se smrkava. Devojka je ukucala kod za vrata i ušla je unutra. Mrtva tišina. Čuli su se samo njeni koraci dok je obilazila zgradu kako bi se uverila da je sve pod kontrolom. Javila se šefici koja je objasnila da na svakih sat vremena mora da kodira ulazna vrata posebnim uređajem za kodiranje. Devojka se smorila. Popela se na drugi sprat i kroz velike staklene prozore posmatrala svetlost sela u daljini. Zar je to njen posao? Da sedi u neotvorenoj prodavnici nekog lokalnog moćnika Bogu iza nogu? Kome je uopšte palo na pamet da pravi prodavnicu na ovoj ledini okruženoj šumom? Pa ovde nema žive duše. Ili, možda ipak ima. Devojka se odjednom trgla i odmah je telefonom pozvala svoju majku. Bila je ponoć kad se Mala Nea javila na telefon misleći da je ćerka zove da joj poželi laku noć. Halo, dušo, halo, mama, ovde nešto nije okej. Ja sam sama, glavna vrata su zaključana,
ali ja u prizemlju čujem neku muziku. Kakvu muziku? Pitala je mala Nea. Ne umem da opišem, nekako prigušenu. Smiri se, sine, ta muzika verovatno dopire iz neke diskoteke tu u blizini, možda neki kazino i tome slično. Ma ne, mama, ovde bukvalno nema ničega blizu. Ovo je pustara. Mala Nea je uvjerila svoju ćerku da su možda majstori u nekoj prostoriji ostavili upaljen radio. I devojka je išla kroz prostor i tražila izvor muzike, ali nije uspela da ga nađe. Pesma je bila prigušena i starinska, onakva kako biste čuli na nekom gramofonu pre nekih 50 godina. Što te nema, što te nema, što te nema. Devojka je počela da se nervira. Na kraju je pustila svog omiljenog youtubera samo da bi prigušila zvuk te jezive, neobjašnjive muzike. A onda je zaspala, ne zna ni sama kako. Ujutru se probudila i muzike više nije bilo. Čuo se samo crkot ptica iz obližnje šume. Devojka je otišla na voz i vratila se u grad, još uvek ne shvatajući šta se to desilo prošle noći. Te nedelje je u svojoj sobi napravila veliko spremanje i u jednu crnu kesu za smeće odložila sve stare plišane igračke s namerom da ih za vikend izbaci iz stana. Sljedećeg vikenda je ponovo poslata da čuva prodavnicu nameštaja. Rekla je šefici da ne želi da ide na to mesto jer ima osjećaj kao da tamo nije sama. Šefica je rekla da će ići sa njom. Ovog puta u čudnu građevinu otišle su šeficinim kolima. Ušle su unutra i za divno čudo nije se čula nikakva muzika. Obišle su objekat i unutra nije bilo nikog. Posle ponoći, nakon što su posljednji put kodirale vrata, sele su na stepenice i počele da razgovaraju. Odjednom je šefica počela grohotom da se smeje i rekla je: svašta. Slika slona im košta 49,99 evra. Ćerka male Nea u šoku pitala: o čemu vi to pričate? Pa kažem da slika slona u ovoj prodavnici košta 49,99 evra. Kakav slon, šefice? Gde vi vidite slike ovde? Ja vidim samo neke kutije. Šefica se uz ciničan, sveznajući osmeh okrenula prema devojci i uhvatila je za ruku. Hajde, dođi ovamo. Povela joj je ka kartonskim kutijama i iz jedne od njih izvukla sliku slona na kojoj je stajala žuta nalepnica sa odštampanom cenom od 49,99 evra. Devojka je posmatrala sliku u neverici. Zatim je pogledala u osmehnuto lice svoje šefice i rekla: dobar vam fazon. I vratila se da sedne na stepenice. Vi ste sigurno ranije videli tu sliku još kad smo došli ovde. Ne, nisam. Ovu sliku mi je upravo neko pokazao. Kao mala sam imala paranormalno iskustvo i od tada mogu da vidim i osetim duhove. Devojka se samo nasmejala. Ja ne verujem u te stvari. Tada je šefica rekla ono najčudnije. Pa zar ne vidiš da je tu iza tebe na stepenicama upravo sada jedan duh? Kakav duh? Ja ništa ne vidim. Ali zato ja vidim, iza tebe stoji starija žena, obučena u crno, i na glavi ima neku crnu maramu i ima plave oči. Devojka se ponovo okrenula. Ništa. Samo je osjetila nekakvu blagu promaju i jezu koja joj prožima telo. Šefica je gledala u pravcu iznad njene glave i nasmejala se. Ova baba te poznaje. Pokušava da te pita gde ti je sivo-crni medak koga ti je ona poklonila. Tada se ćerka male Nea prepala. Jer tačno po opisu to je bila njena prababa koja je umrla godinu dana ranije. Ona ista prababa koja je kao maloj pričala priče i ona joj je poklonila tog medu koji je u tom trenutku stajao u jednoj kesi u njenom stanu spreman za bacanje. Šefica se smejala i smejala videvši šokiran izraz na licu ove devojke, ali je ona nakon te smene dala otkaz i našla neki drugi posao. Kad je došla kući, izvadila je sivo crnog medu iz crne kese i vratila ga na policu. Staklene oči su mu blistale nekim čudnim sjajem
Isto onako kao kod njene pokojne prababe u trenucima kad bi zasuzile od sreće ili tuge. Ovo je bila prva priča male Ne, a ima ih još. Ako se vama desilo nešto ovako, javite nam. Ostaće među nama.